Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu napravit ćemo jako brzi ukusan ručak iz rerne, ali ću vam pokazati i kako da marinirate meso da ono bude toliko mekano i sočno da se u ustima raspada. Pravit ćemo jednu savršenu marinadu. Za početak ja sam ovdje pripremila 700 g svinjskog vrata, a vi možete iskoristiti i neko drugo meso po vašem izboru, mada meni za ovaj recept baš jako dobro pristaje svinjski vrat. Za početak sam ga ja malo sa viljuškom, kao što ste vidjeli svuda, jako dobro izbockala i pre nego što ga mariniram, sipat ću preko malo vegete ili možete i posoliti ukoliko vi ne koristite vegetu, odnosno suvi začin. Prvo dobro usolite meso pre nego što ga budemo marinirali i možete preko vrlo malo sipati ulja, ne morate mnogo, ovo moje meso ima, vidite i sami, malo masnoće, tako da nema potrebe da preterujemo sa uljem. Tek toliko sam iskoristila ulja kako bih mogla sada dobro da uvaljam ovu vegetu u meso i kako bi ovo meso tako poprimilo sve te lepe začine, da se lepo prožme svuda i da meso već pri samom ovom postupku omekša. I vama predlažem da uradite isto s obzirom da meso pečemo u rerni i želimo da nam bude izuzetno mekano i mislim da ćete ovaj recept zapisati i obavezno sačuvati jer vidjet ćete neverovatno kako će ispasti. A sada prelazimo na marinadu. Glavni sastojak je kisela voda. Iskoristite 2 do 3 kašike, zapravo zavisi koliko vi imate mesa. Ja sam stavila 2 kašike, a zatim i vrlo malo ulja, tek toliko da možemo da lepo umešamo marinadu. Pa ćemo unutra dodati 3 ovako pune male kašičice senfa, možete slobodno i 4. Dodat ću i 1 kašiku slatke mlevene paprike i sipati malo bibera. Možete i vrlo malo bosiljka ili nekog već vašeg začina koji vi inače volite da koristite, da li u marinadi ili ovako kada samo začinjavate meso. Dobro sjedinite i sljedeći i posljednji sastojak ove marinade je beli luk. Ja sam iskoristila 3 manjačana belog luka, možete iskoristiti i više, od volje vam bilo. Unutra dodajte i beli luk, pa sve lepo pomešajte i već ćete osjetiti koliko ova marinada jako lepo miriše i ona će stvarno učiniti da naše meso bude zaista posebno. Umjesto gazirane mineralne vode, ukoliko je nemate, možete iskoristiti 2 kašike piva. Dakle, ono što imate kod kuće, to iskoristite. I ja ću sada lepo da uvaljam svaki ovaj svinjski vrat u marinadu. Prvo sam ovo uradila zato što želim da mi se malo meso marinira dok ja ne pripremim ostale sastojke za ovaj tako brzi ručak. A vas sam željela da pitam da li želite u nekom narednom receptu da koristimo još neku vrstu mesa i da tako pečemo u rerni, odnosno koju vrstu mesa biste najviše voljeli da pripremamo tako iz rerne i da bude izuzetno mekana i sočna, da bih ja znala šta da spremam u narednim receptima, odnosno za čega vam je najviše potrebna. Ovdje sam pripremila jednu veliku punu šolju od 200 ml pirinča, tu ima oko 150 g, dobro sam ga oprala i ostavila u toploj vodi da nabubri. Kao što sam vam na samom početku videa obećala, ovo će biti još jedan ručak iz rerne sa savršenim prilogom koji mislim da će vam se također veoma dopasti. Vrlo je izdešan ručak, a vrlo jednostavan, praktičan, brz. Možete koristiti bilo koje povrće koje vi imate kod kuće. Ovom ručku jako dobro pristaje crni luk, pa ukoliko ste ljubitelji istog, onda vam ja preporučujem da iskoristite ovako, pa čak možete slobodno i 2 velike glavice crnog luka. Potrebno je da ga isečete, barem sam ja tako, na neke malo krupnije trakice.
Zatim ja ću iskoristiti ovdje i 3 krompira. Ovo su malo čak i veće 3 krompira. Pa ću ih iseckati na neke možda srednje kocke. A vi, kao što sam rekla, možete koristiti i neko drugo povrće po vašem ukusu. Zatim ovdje imam i 2 jako mlade šargarepe koje su toliko mekane, pa ću njih iskoristiti. Mogla sam i više, ali pošto dodajem još nekog povrća, mislim da će ovo biti dosta. Iseckat ću na malo šire kolutove, s obzirom da će se one sada malo duže peći sve zajedno. A zatim ovdje imam i 2 tikvice, pa evo savršene prilike da je iskoristim u nekom receptu, već mi stoji par dana u frižideru. Sad, kao što imate priliku da vidite na snimku, ja tikvicu prvo podijelim na pola, a zatim je dobro očistim od semena. Zato što sam primijetila da mi u posljednje vrijeme stvarno ne prija kada iskoristim čitavu tikvicu i kada je tako isečem na kocke, ostanu ta semena i meni se lično to ne dopada. Tako da, eto, ukoliko i vi to ne volite, obavezno očistite ipak tikvicu od semena. Ova i nije imala nešto mnogo semena, ali ipak za svaki slučaj ja ću je dobro očistiti. A zatim je možete iseckati na neke, malo da kažem ovako, krupnije kockice slobodno. Ovdje ću iskoristiti i jedan paradajz, jedan mali deo paradajza ću ostaviti, jednu malu kriškicu po strani, vidjet ćete iz kog razloga, ali mislim da i pretpostavljate vi koji već duže pratite moje recepte. Također i paradajz možete da iseckate na veoma sitne kockice. Ukoliko nemate paradajz, možete iskoristiti i vrlo malo, recimo paradajz pirea, ili možete dodati 2-3 kašike paradajz soka. Ja baš volim što paradajz pusti taj neki jako fin ukus, pa ga zato često i koristim u svim jelima iz rerne. Sada dodajemo pirinač, on je, vidite, već stvarno lepo nabubrio i uvek tako radim zato što mi onda stvarno lepo omekša tokom pečenja. Posipala sam vrlo malo ulja i sada dodajem nešto vegete. Ovo nisu pune supene kašike, otprilike ovdje ima možda 1,5 supena kašika i pola supene kašike slatke mlevene paprike. Dodala sam još peršun i još neku mešavinu italijanskih začina. Baš mi se ona dopada i sad sam je setila da je iskoristim. I sada ćemo to sve zajedno da pomešamo, vi začinite po želji. Ja ovdje nisam sad dodavala ni ljutu papriku ni biber, zato što smo baš meso lepo začinili, pa da ipak ne preterujemo sa začinima. Sve je potrebno da jako dobro izmešate, a zatim da prelijete sa otprilike 300 do 400 ml vode. Sad, količinu vode vi regulišite zato što zavisi od toga da li želite da bude malo više sočnije ili želite da ipak skroz pirinač upije tu tečnost i to povrće. Tako da ja vam predlažem da dodate otprilike toliko, pa kada na polovini pečenja budete preokretali meso, onda prosto dodajte ukoliko vam treba još malo vode. Komadić paradajza ređam preko mesa i sada ćemo sve odneti u rernu koja je jako dobro zagrejana na 200 stepeni na pečenje. Kod mene u mojoj rerni vrijeme pečenja je bilo tačno sat vremena i 15 minuta i sada ću vam objasniti kako sam ja pekla. Nakon nekih možda oko 40 minuta ja sam okrenula na drugu stranu i okrenula sam i povrće. I dodala još 100 ml vode. Dakle, ukupno sam potrošila 500 ml vode da bi mi bilo ovako sočno. Ukoliko želite da ne bude mnogo sočno, onda nemojte više dodavati vode. I tako sam još nastavila. Dakle, sve ukupno sam pekla tačno sat vremena i 15 minuta. Kućom se širio tako lep miris i zaista ovo je recept gdje se nećete pomučiti ni malo, a dobit ćete nešto ovako na izgled stvarno jako i dekorativno, primamljivo, a ono što je najvažnije, zaista preukusno. I pogledajte vi se kako izgleda ta porcija. Kao da ste vi sad tu pripremali ne znam ni ja koliko dugo, a zapravo je sve bilo toliko jednostavno i praktično u 15 minuta pripreme dobili ste sve gotovo.
jedan ponovo kompletan, savršeno ukombinovan ručak. Meni je preostala još jedna paprika pečena punjena sa sirom od prethodnog dana, tako da sam još dodala i stvarno sam uživala. Meso je, kao što vidite, sočno, mekano, raspara se od ukusa i ovaj senf baš stvarno tome doprinosi, kao i onaj naš tajni sastojak. Eto, ja se nadam da će vam se ovaj recept dopasti i da će vam u nekim od narednih ručkova poslužiti kao ideja. Mnogo se uvek radujem kad mi pišete da ste neki recept isprobali ili da ćete ga probati. To mi stvarno mnogo znači i jako sam vam zahvalna na tome. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u još jednom novom receptu. Javite mi vaše utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.